Господи, сил, нежето посрамятся о мне, ищущий Тебе, Боже Израиля. Свхи архимандрит Гаврило Raletinački. Molitva i post progone demone. U selu Kovači blizu manastira Žiče živeo je neki Milentije, mada je neko vrijeme bio i ekonom manastirski, vera mu je bila slaba, a u žene njegove još slabija. Zato je u njegovoj kući vrag vodio kolo, a oni sa njim igrali vražiju igru i njemu služili. Njegova je žena više godina patila od teške bolesti padavice. Tu lekari zemaljski ne vrede ništa, tu samo Bog pomaže, ali ona dugo godina nije tražila pomoć od Boga. Jednog dana dođe u manastir i zatraži od kaluđera da joj pročitaju neku molitvu radi isceljenja. Oni prvo izvrše svetu tajnu ispovesti da bi oslobodili od grehova koji su najčešće uzročnici bolesti, a potom svetu tajnu ili osvećenja. Na kraju oni joj preporučiše da živi i da se čuva grehova. Ona je sve obećala, otišla kući i ozdravila. Sve dok se držala pravila života, posta i molitve, zli dusi nisu se više smeli ni približiti niti je napasti. Ali posle 3 godine nju vrag opet prevari i navede je da odbaci oružje, da premrsi post i bolest joj se opet vrati, ali ovoga puta teže nego ranije. Mučili su je zli dusi, da nadoknade pauzu od 3 godine što je nisu mučili. Gde su izelice i proždrljivci koji kažu da u jelu nema zla dela? U jelu nema, ali ima u srcu ala koja je zinula da ždere i kad treba i kad po zakonu ne sme. Prokleto jelo najviše je zla nanijelo rodu čovečanskom, počevši od Adama i Eve pa do danas. Svi koji kažu da u jelu nema zla dela, to su proklete duše i puke neznalice, jer ne poznaju ni veru ni istoriju crkve.